Zgrada u kojoj borave mališani i vaspitači vrtića u Starim Banovcima stara je više decenija, a problemi sa kojima se susreću i deca i zaposleni odnose se pre svega na nefunkcionalnost objekta u kojem provode veći deo dana. Puna je vlage, stolarija je jako loša, sami ste videli unutra da tu prosto, bez obzira koliko se za sve ove godine ulagalo para u neko renoviranje, krečenje, ali to je sve, kako bih vam rekla, kratkotrajno. Da li je to godinu dve, ali okreće se, pa to onda za par meseci otpadne. Zahvaljujući sredstvima pokrajinske i lokalne vlasti, obezbeđeno je preko 4 miliona dinara za kompletnu adaptaciju ovog objekta. Realizacijom ove investicije stvorit će se kvalitetniji uslovi za boravak za oko 70 mališana, koliko je trenutno upisano u objektu Leptirić u Starim Banovcima. U iščekivanju početka radova, deca uz pomoć požrtvovanosti vaspitača i sada u prijatnom ambijentu rado provode vreme u vrtiću. Igramo se, crtamo, radimo vežbe. Igra se sa malim puljićama, crtam. Igra se sa velikim puljićama, pravi kule. Ja volim da se igram sa spinerima. Projektom su predviđeni sledeći radovi: zamena zidnih i podnih pločica, zamena prozora i stolarije, zamena sanitarija i mokrih čvorova, krečenje i uređenje enterijera. Ta potpuna adaptacija i rekonstrukcija podrazumeva baš prilagođavanje boravku dece do 7 godina. To su i kupatila, naravno, u sastavu soba, hodnici posebno opremljeni i napravljeni tako da, kažem, odgovaraju standardima koje propisuje predškolsko obrazovanje i vaspitanje. Prema projektnoj dokumentaciji, radovi bi mogli da počnu u oktobru mesecu, a završetak istih očekuje se do kraja godine.